Pa sad prva stvar koja im pada na pamet jeste dolaze sa željom da promene ovog drugog. Aha, da. I onda se vrlo često razočaraju kada im ja kažem da jedini način da može da promene drugog jeste da promene sebe. Uh-huh. I da ako hoće da promene sam taj brak ili da brak postane bolji, da oni treba da postanu bolji. Onda se uvek setim citata našeg patrijarha Pavla, kaže, bit će nam bolje kad budemo bolji. Tako. I nekako na toj filozofiji se ja trudim da baziram i svoj lični život i svoj rad. Da idemo oni malo težim putem, jer lakše je upirati prstom u druge i želiti da se svi oko mene menjaju, a mnogo teže da sagledam sebe i svoje neke mane, svoje nedostatke i da tim putem ja pokušam da posredno utičem na druge ljude. To je jedan prvi problem. I drugo što vidim i ono što me boli jeste nekako kao da se ta sebičnost uvukla u naše međuljudske odnose i samo gledamo šta ću ja dobiti. A zaboravili smo da je ljubav zapravo davanje. I nekako to, ako bih mogao da zipujem, što kažu, sve ono sa čim radim sa ljudima jeste upravo to, želja da se drugi promeni, bežanje od sebe i to on meni ne daje onoliko koliko dajem ja njemu i onda tu počne merenje, je li tako, da. I premeravanje šta dobijam ja, šta dobije on i negdje gde se sebičnost i egoizam usele u odnos ili u brak, tu ljubav umire. To je tačno i ja bih negdje naglasila da mi danas živimo u kulturi gde nam se strašno potencira da treba sebi da budemo na prvom mestu. I to u nekom smislu jeste zdravo, jer verujem da su ljudi nekada živjeli tako što su verovali da su na poslednjem mestu i da ih to čini dobrim ljudima. Ali s druge strane, brak i zajednica zahtevaju da se povremeno stavimo svesno u drugi plan. Ne zato što želimo da sebe time obezvredimo, nego upravo da bi sebi i tom partneru kao paru dali šansu da možda napredu. Jer nekada je ono što je za mene dobro, zapravo loše za nas kao par. I upravo to razmišljanje iz mi umjesto iz ja je često važno i mislim da to treba da naučimo i da prepoznamo kod drugih. Da li su sposobni da se stavljaju tu poziciju mi? Jeste, da li su sposobni da vole? Mm-hmm. To je još jedan mit da su svi sposobni da vole. Ja nekako ne mislim tako i pokušat ću da obrazložim. Svi mi se rađamo sa semenom ili klicom ljubavi u sebi. Ali upravo zbog toga što ti vrlo dobro to znaš koliko su naše primarne porodice mnogo više realne nego idealne, što će reći da mnogi od nas i malo ko od nas je u detinjstvu dobio svu ljubav i pažnju koju zaslužuje i kojom je potrebna. U nama se stvaraju određene rupe. Mm-hmm. Ja sam to tako video. Kao da je ova čaša ili posuda, ako postoje na njoj rupe, onda sva ljubav koja se bude ulivala će da ističe. Tako je. Kao voda, ali tako. I onda je naš posao negde u životu, kroz to samosagledavanje, kroz odrastanje i sazrevanje, da identifikujemo te rane, te rupe iz detinjstva i da ih zakrpimo. Mm-hmm. I tek onda ćemo mi biti sposobni da ta ljubav ili ta voda koja se sliva u nas da ostane tu. Tako. I da mi onda imamo tu ljubav pre svega prema sebi. Onu zdravu ljubav, tako. Tako? Ne onu sebičnu, egoističnu, hedonističku ljubav, nego zdravu ljubav. Da ljubimo sebe kao bližnjeg svoga kasnije, jel tako? I onda ćemo moći tu ljubav da delimo. Tako. Jer ja mislim da brak, u braku se ne stvara ljubav, u braku se deli ljubav. Upravo. Ona ima ljubav, jel tako? Ja imam ljubav i mi u braku delimo i množimo. Upravo, deljenjem se umnožava. Tako. I to jeste jedina istina kada je ljubav u pitanju. Da što je više daješ, više ćeš i imati. Ja mislim da ljudi to zaista treba da probaju, ako već ne veruju. Kako zapravo izgleda kada deliš tu ljubav nesebično? Naravno, tu treba obratiti pažnju na to šta ti se vraća, jer nije svaka osoba pogodna da joj nesebično daješ. To isto moramo da te granice negde postavimo, ali da kada smo u tome nesebični, da se to samo umnoženo vraća i da to postaje naše iskustvo.